svojim prijateljima kluba. Evo nas opet na istom mjestu sa mojim večerašnjim gostem, Lejlom Bećirović. Lejla je kao i moje prošle gošće reprezentativka Crne Gore. Zdravo Lejla. Od kada si članica ovoga kluba? Ja sam članica ovoga kluba od samog početka. Koju poziciju igraš? Igram poziciju pivota. Da li je teško biti pivot i izboriti se na terenu? Pa svakako da je teško, ali uz volju i dobru pripremu na treningu, to nije velika prepreka. Koliko je potrebna fizička spremnost za tvoju poziciju? Svakako da je potrebna velika fizička spremnost, velika snaga i upornost, ali tom je država u ekipu. Da li imate sve uslove za nesmetan trening? Svakako da imamo, naš klub se trudi da nam treningi budu što bolji i da rad bude na što savremenijem nivou. Kako ste obezbeđeni sa opremom potrebnom za ovaj sport? Obezbeđeni sam veoma dobro. Da li je rukomet tvoje životno opredeljenje? Nadam se da će u budućnosti biti moje životno opredeljenje. Da li imaš svog idola? Ako imaš, ko je to? Naravno da imam, to je Loki. Kako sebe vidiš u budućnosti? U budućnosti se nadam da ću biti rukometašica, nadam se da ću igrati za budućnost ili za neki klub u Evropi. Da li si zadovoljna čitavim klubom, po trenerima? Da, jesam, oni se trude da nas nauče svemu, da nas, dok smo još u mlađim kategorijama, spreme, da rade s nama što bolje i veoma se zadovoljni s njima. Da li bi nešto promijenilo u vezi kluba i ako bi šta? Za sada ne bih ništa promijenila. Preporučujem nešto našim članovima kluba i svoj djeci zašto baš rukomet treba. Rukomet zato što kao prvo razvija inteligenciju kod djece, razvija motoričke sposobnosti, a rukometni klub Trebisa zato što je naš klub veoma mlad, a već sada radi na veoma visokom nivou. Hvala Lejlo na ovim odgovorima. Ovo je bio ujedno i treći intervju sa članovima rukometnog kluba Trebisa. Pratite nas na YouTube kanalu. Mi ovdje radimo samo zbog vas, zbog vaše inteligencije. I pratite nas na YouTube kanalu, naravno, gdje vas očekuje još puno iznenađenja, gdje su vaši članovi rukometnog kluba Trebisa, kao i vaša Ana.